Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu sam htjela da vam napravim ovo video. I da, sa mnom je Sivka. Ufi, Sivka. Ok. U ovom videu ću vam snimiti haul. Zato sam ih prekla. I da, haul za novu kartu. Mnogo sam proranila, da znam. I ovo je ujedno najava i za vlog. Danas ću da idem u tržni centar koji se zove Vivo Shopping Center. I tamo ću nešto da shoppingujem. Ali ako kupam na primjer 200 stvari, onda ne, ako kupim nešto više, onda ću sigurno vloga napraviti. A i ne znam da li ćemo da idemo, zato što je loše vrijeme, ali ako bude ono lijepo vrijeme, i ako ne bude padala kiša, mi ćemo da idemo. I da, ajde da počnemo sa ovim holom. Da, u ovaj hol ima samo dve stvari i ja nisam mogla da čak morala sam. Znači morala sam samo dve stvari, zato što ne znam. Na, jer ne znam, hajde da počnemo, prvo ću da uzmem alfa, pošto se ono već nema. Au, ove naučarice i mnogo mi se svidjela. Znači ove su bile najlepše, imali su i kao ovdje kao jelka i onda, ali ovo bi ono, oni se najviše osjeća. Sam sve kupila u maksimum. Rajfac. Ok. Ljudi, ja nisam normalna. Pogledajte ovu repu. Kako sam smiješna. Izgledam ko neki retardirani repu. Što sam upravo rekla? Retardirana. Bože. I da, ja sam čarobna dedom razvijela. I da, nemojte da mislite da je retard. Moram ovdje skim. Nemojte da mislite da je retard nešto bezobrazno, neka ružna reč. Da. U redu, sad ću da vam opišem kako ovo izgleda. Znači ovo ima kao ovo stupnicu ovdje. Sa ove strane si crna. A sa ove strane ima puno šljokica. Ne znam da li vidite. I ovdje ima kao nešto ovako, vidite. I ima ovdje kao, znate ono što ima Deda Mraz. Ne znam što sam rekla. U redu, onda ovo. Ovo sam uzela jer mi se slaže. Znate što? Zato što ovako. Vidite, to i to i to se slažu. U redu, ja sam čarobna bila. Ding. Znači, to bi bilo sve za ovaj video i nadam se da nije prekratko. Prekratko. Tako da, sigurno ako ne pada kiša, mi ćemo da idemo u taj tržni centar Vivo. I da, i sad, pošto sam je čarobna i ovdje ima magija, ovo će da, ovaj čarobni štapić, će da isključi ovaj video. Pa sad, čarobno. Abrakadabra, čiribu, čiriba. Abrakadabra, čiribu, čiriba, neka sad ovaj video prekine sada. E da, lajkujte, šarite, naršite i prijavite se na moj kanal. Ćao! Ding!